Ja znam jedno, a to je da sam uvek verovala u nešto. Onog trenutka kada prestanem da verujem, ili mi se ta vera negde, kako da vam kažem, poljulja, tog trenutka to više nisam ni ja u studiju. To više nisam ni ja u životu. Ja stvarno u to verujem. Ja stvarno verujem u to da kad verujete u nešto dobro, čvrsto, a pritom imate i znanje, jer znanje je veština kako u ono što verujete da do toga i dođete. E to je onda nešto što ne može niko da vam otme. Mi možemo ovde da pričamo o tome. Ima nešto što znam da mi se isplatilo. Isplatilo mi se. A to je da sam uvek imala stav prema svemu. Iskreno. To je prava reč.